ovo mi je najbolja konoba u Istri gde sam ja bio. To je ovo mesto. 1 do 10, kako ocenjuješ svoje ćevape? 10. Nemam pojma, sad ćemo da napravimo neki žir. Ono je sigurno neki Titov auto. Kapija ulaza u stari grad. Grand Hotel Brioni Radisson Collection. Dakle, ovo je neki hotel stari 50 godina, ali je pre 3 godine renoviran potpuno i mislim da je tada i ustupio ono Radisson franšizu i od tada je ono kao neki 5 zvezdica luxury. Pozicija mu je na špicu, znači onako baš kad dođete u Pulu, neki špic, i izgleda jako lepo, znači ono u prirodi, u borovi. Kako izgleda pogled i kako izgleda more. Znači dole je plaža, vamo bazen, onaj Infinity dugački i imaju neki par restorana. Vidjet ću da ću da probam sve da testiram, ali rekao bih da je za uživanje božanstveno. Da, krevet je top. Javljat ću se usput, znači redom, navikli ste već da ide random vodič. Javljam se kako što uhvatim da valja, ali neću da davim. Biću konkretno. Najviše volim kada otkrijemo neke bisere, a ovaj lokal se zove Sveti Mikula i ima sve predispozicije da se klasifikuje kao bisera. Stiglo nam je buzara, ja sam uočio pre svih i onda je gospođa uzela kameru, svi su gladni, ali će morati sačekaju. Ja sam da će on reći da biser sam ja, a ne Sveti Mikula, čekam cijelo vrijeme, krećeš reći ništa. Ali sa mnom je biser, družit ćemo se na više mesta. Mersim, čovjek koji je redefinisao ćevape na Istri, kažu, pričaju se. Nećemo sad o ćevapima ćemo kada budemo jeli ćevape, da. A ovdje, ti si dovesti nas ovdje, šta je ovo? Sveti Mikula, to je jedan restoran u kojem mi još uvijek nismo bili. Dovoljno si sredstvo. Ali smo iskoristili priliku što ste vi došli i kao dobri domaćini, a mi smo dobri domaćini, barem ja, moja supruga ide. Tu i tamo. Iskoristili smo priliku da molite požuri jer ja ovdje gledam. Hoće Snježana, hoće Jelena, hoću ja. Trelica ovdje, malo predoća, male bongolice, svega ima. Ovo izgleda bolesno dobro. Da, mi otprilike tako slažemo ćevape isto tako. Ali zato ne radimo plate. Kod nas nema plata. Znači, ovo je porcija i po. Da, porcija i po. Znači, ogromne su porcije. Uzeli smo ove testenine sa škampima i uzeli smo ovdje rižoto sa školjkama. Morskim plodovima generalno. Čime smo tražili malo pikantno ovdje. Da, uzeli smo da bude malo pikantno. Porcija i po. Konoba je domaćinska. Znači, ovo što smo pojeli na početku je baš bomba. Bakina kuhinja. To nekad, odeš na more, onda poslije mora se popneš, dođeš tu, oni ti spreme ono što imaju doma, da imaju dobre stvari i sad učivaš u tome, šta da je. To je to. Ko nekad. Sinoć na večer ste vidjeli Mersina, bili smo zajedno na onoj Svetom Mikuli na Ribuj i pomenuli smo ćevape. Sad ovo je taj lokal, Pločica, njegov lokal, drugi. Znači, on postoje poznat po lokalu na tržnici, na pijaci u Puli i to su ćevapi koji su ga vinuli u orbitu. Banjalučki ćevapi koji nisu banjalučki. Znači, oni su formi banjalučkog, ali nisu banjalučki. Iz Bosanske Gradiške je uzeo recepturu jer je tamo jeo stalno te ćevape, oduševio se i doneo ovdje u Pulu i razvalio. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda unutra. Lepinje se natapaju, to odmah vidimo ovdje u temeljac. I tamo su ćevapi i sad ću da uzmem sve živo da probam. Dakle, ista ekipa od sinoć, kao što sam najavio, evo nas sada kod Mersina u lokalu. I juče smo rekli da ćemo pomenuti malo oko ćevapa više o čemu se radi. Dakle, ono što ja znam, a ti me ispravi. Možda sam ja to negde čuo, a ti me ispravi. Neko mi je šapnuo ove sljedeće stvari. Da si ti godinama unazad
u Bosanskoj Gradišci, odakle ti je inače poreklo iz tog kraja, išao u jedno mesto i sumanuto jeo ćevape. Doručak. Ručak ubacim biftek u ulju ili pastrmku ili nešto. Ali, znači, jeo si 2 puta dnevno sigurno ćevape. 10 dana, 2 puta dnevno, to je to. I to je taj period kad bi ja jeo ćevape. Odem u Bosansku Gradišku, najedem se ćevapa, vratim se kući, 3, 4, 5 mjeseci ne jedem ćevapa. I to je onda onaj klasičan moment čoveka koji ulazi u biznis. Znači, jedem na jednom mestu nešto, toliko mi se sviđa i 10. dan kažem, čekaj, da, pa ljudi bi stali u redu za ovo. Ljudi bi stali u redu za ovo, da ovo jedu. Šta je tebi? Ej, ćeš da ti kažem nešto? Nisu na početku stajali u redu. Ti nabavljaš meso? Ja nabavljam meso, ja ga režem, ja ga meljem, ja ga začinjavam, ja ga odležavam, ja ga premeljem, ja ga odležavam, ja ga izvlačim i nakon 3 godine dobijem tendinitis na rukci. I sad više... Od 1 do 10 kako ocenjuješ svoje ćevape? 10. Baš ono, bez lažne skromnosti. Danas nisam ništa, kakva laž. Da krenuo sam da kažem da ništa nisam jeo. Ne, krenuo sam da kažem da ništa nisam jeo, a doručkao sam i ručao sam, ali sam na neku foru gladan. I sad ovako, ja ovde gledam ovo i sad ću reći i cene koje su jako, kako bih rekao, popularne. Popularne, hrvatski izraz. Ovo su popularne cene. Znači imamo klasična porcija, pretpostavljam da je to neka srednja porcija, 8,5 evra, 4 pločice ćevapa. To je klasična porcija, zašto smo je nazvali klasično? Zato što su to 4 pločice u Lepinji, Banja Lučkoj, originalnoj, ručno rađenoj. I to se kod njih prodaje 4. Ili ja mogu da kažem da je ovaj ćevap, da je ovo u stvari, kada bih ga zvao, ja bih rekao, ovo je ne Banja Lučki ćevap. Ovo je ćevap u Banja Lučkoj formi, ali je receptura iz Bosanske Gradiške. Pulska porcija 10,5, to je 6 pločić, znači 6 ćevapa. To je naša kreacija. To je nešto... To je ono na brdo ćevapa. To je ono kad ti dođe puležan i kaže daj mi da se najedam, daj ti da toga ima. Zato što mi smo ovdje malo škrti pa nećemo kupiti 2. Nećemo kupiti 1, ali pošteno. Ja ću da uzmem pulsku porciju, znači 6 ćevapa. Uzet ću ćevap s juga, to su ćevapčići u umaku od pečene crvene paprike, češnjaka, kajmaka, milerama sa lepinjom i lukom. To je spektakl. To ću i uzet ću teleće krpice. To je obavezno. I ja ono što ja moram da uzmem od tog gurnarske pljeskavice, zato što ja imam institut za pljeskavice i snimam najbolje pljeskavice po Beogradu i imam svoje filtere koje provlačim pljeskavice i onda dajemo neki sud. Tako da moram i pljeskavicu. Onda ćemo preživjeti danas. Sad ću ja da pričam, ja sam već probao nešto pomalo, ne pomalo, probao sam sve zato što sam snimao za Instagram. I odmah da vam kažem, upropasit ćemo iznenađenje jer je bomba sve. Ali sve što sam uzvao. Budem pričao kačiću pokrivalice, čisto vidite u čemu se radi. Dakle, ovo je ćevap i to je glavna uzdanica. Ponovit ću se, ali to je 60% teletina, 40% junetina. Ćevap, on je sad malo prema momak ispekao brdo ćevapa, to sam snimio. U pločicama dolaze, ovo je pulski, znači najveći mogući. Ovo nije, znači kada je to tupa opis, ali kako moram kažem, nije Banja Lučki, znači on ima elemente Banja Lučkog i u formi i ima elemente negde u ukusu, međutim drugačije, imate malo paprike unutra i meso je brutalno dobro. Somuni koji oni tamo zapeku u onom temeljcu su isto bezobrazno dobri. Znači ćevapi 10, stvarno su bomba. Znači ono ne mogu, ako sam imao očekivanja visoka, mada sam i gladan puno, moram kažem da su ispunjene. I ovo bih danima. Znači, ručao bih ponovo sutra, jeo bih prekosutra i to mi je ono glavni pokazati da mi se nešto sviđa. Ovo su krpice. Znači, treće krpice, oni stave ceo komad teletine, to nisam vidio tako spremio, znači niko da sprema tako. Stave ceo komad teletine na grill i onda ga ispeku malo, stave preko luka, stave maslinovog ulja i onda tako zapeku. I onda ga špatulom iseku, znači meso je toliko mekano da ga samo špatulom izrežu i onda natope, lepinje su sve natopljene i onda sve stave zajedno u lepinju i prekiju kajmakom. Ovo ima još najjaču lepinju, jer se ovde lepinja, sad ću vam pokažem ovo, jer se ovde lepinja posebno natopila, jer ima i kajmaka i soka od teletine sa lukom. Tako da ova lepinja sad se raspada sve
ova lepinja sada je druga dimenzija u odnosu i na ove lepinje koje su već natopljene. Ne, uzet ću samo lepinju. Ova lepinja je bolesno dobra. Bukvalno bolesno dobra. Ovo su ćevapi sa juga. Znači, isto je kombinacija mesa. Slično su unutra, rekao bih, više začinjeni paprikom. Oni su veći ćevapi, peku ih isto na grilu, ok. Naprave u tiganju. Prvo stave paprike, pečene paprike, pa onda dodaju miks milerama i kajmaka i onda sve to promešaju i kada se ćevapi završe, u njih uvaljaju u to i dobijete ovo ovde. Bukvalno poželjno. Imate i sočnost i ljutinu, sve im polako bridi ustima ono ljutine, imate i sočnost od kajmaka, od ovoga sosa nije kajmak, ovde lepinju isaskaju na ove trugliće. Zašto se zove ćevap s juga? Ne znam. Vjerojatno ima neki razlog, pitaću. I na kraju gurmanska. I ona je dobra, međutim, ona u ovoj konkurenciji ovde ova 3 stvari teško može prođe, jer su ove ovde 3 stvari mnogo bolje. I hoću da zagrizem. Ali odlično, ja. I ljuta. Svaka čast. Sva očekivanja opravdana i ono iznad toga. Stvarno svaka čast. Pošten posao, ljudi rade i lepi ambijent, ali klopak ide. Valja ove ćevape spržiti, tako da je pala šetnica 26 minuta tačno. I koliko? Kilometar i po. Već je osjećam lakše, možda je mogao nešto jesti. Nadam se da muzika i da YouTube neće kazati ovu muziku u pozadini. Uglavnom Pula, malo prošetamo centar grada, lepa kapija ulaza u stari grad. Pula, lepa. Sad se vidite malo kako izgleda, uključivat ću se ako vidim nešto zanimljivo. Mada pretpostavljam da je neko nekad bio u Puli. Moram da adresiram jednu temu za koju mislim da nije normalna. A to je da u ovoj ulici, u centru Pule, znači sad kao glavna ulica, stara, dole je asfalt. Znači nisu kocke, nije ništa ono kaldrma neka stara, nego je čoveče asfalt. I sad mi ono liči na onu potpunu onu nebrigu koja se dešava, inače videli smo 1000 puta i kod nas, kada dođu i onda kao nešto kao renoviraju, i onda kao ko će se bavi kockama, ne znam ja, vraćanje na staro, daj da mi izviznemo asfalt, sve ovde betoniramo i teraj, ali je naružilo sve. I glavni trgić, a tamo je arena. Tamo svi arena, ne znaš mi da bacite arena, već svi presveći španski, a ovo je glavni trgić. Još jedno javljanje i da se odjavljujem za večeras. Iz Pula ništa, onako, šetnica od onog trgića, pravo se samo ide i dolazi se do arene. Sad arena meni, koliko se vidi noću, meni je arena impresivna. Odmah mi kreće misli Rimljani i kako je se to napravilo i zašto stoji ovako kvalitetno sagrađeno. Ali ajde, to su neke druge teme. Inače, ovako Pula mora mnogo bolje. Kako da vam kažem, lepa je, ali je fucnuta i to poprilično. I onaj dole asfalt me razočarao i unutra radnje te radnje, sve se ponavlja isto, 150 istih sladova, 150 istih nekih radnji, suvenira, znači baš je onako, šta znam, nekako bih očekivao da bude bolje, zato što zaslužuje da bude bolje, jer je jako, onako, vidi se da je lep grad. I mislim, meni je drag, ali te neki sitni detalji nekako mora bolje. Dragi moji, pozdravljam vas sa Brijuna. Danas je neko vreme onako nešto malo muljavo bilo, neki su oblaci i onda radi koji iskoristimo priliku, dođem na Brijune, nikad nisam bio, prvi put, a uvijek mi u glavi ostalo još iz detinjstva kao kad sam klijent bio, kad se kaže Brijuni, to je sinonim za luksuz i lepotu. Elem, prava prilika da se dođe, ide se do Fažane,
u Fažani je trajekt, uzima se trajekt brodić, 28 evra je povratna karta i traje možda 5-6 minuta, bukvalno, do 10 minuta se samo prebaci da vas doveze do ovde. Ovde, kada dođete, ovde ne možete doći kolima, kada dođete na Brijune, ima par hotela, to je 3, mislim da su 3 hotela ukupno, imaju kafane ovde u ovoj maloj kao pristaništu i onda tamo idete na ostrvo gde ćemo posle mi da krenemo. Imate opciju sledeću za obilazak ostrva ili ovaj električni vozić koji kao pravi ture i zaustavlja se na svakom mestu gde bi trebalo da se stane, znači to je okej da ne razmišljate mnogo, ima i arheološko nalazište i na onaj safari, svuda gde treba, on staje. Imate opciju da uzmete bajseve, oni su sat vremena 8 evra, imate opciju da uzmete električni skuter, to je sat vremena 30 evra i imate opciju da uzmete bagi električni, to je sat vremena 50 evra. Uzet ćemo bagi da bismo se vozali svuda, tako da se javljam usput da vidite kako izgleda. Inače, odmah prvi ucak je prelepo. Prelepo, ali će se javljati još. Hoteli stoje u vremenu. Znači, kako je bilo, rekao bih, poslednje sređivanje je bilo možda pre 50 godina, možda i više. I kako je ostalo tada, tako je i sada. To je moj subjektivan osjećaj, ali vidjet ćemo još. Usput ću vam ispričati sve što znam ja o Brijunima, javljat ću se pa ću pričati kao pravi turistički vodič sa svojim nekim skromnim znanjem. Evo ovako, načudili smo bagi ipak malo veći zato što je gužva. Rezerviše se, naravno da nismo rezervisali na vreme i onda se čeka. Tako da je ovaj za 6 osoba je 75 evra. To smo saznali pa smo čekali pola sata da se neko vrati, niko se nije vratio. Nemam pojma, sad ćemo da napravimo neki žir, ono je sigurno neki Titov auto, sad ću da čekaj da ga vratim tamo. Ovde. Tamo je neka limuzina napravljena, a mene zanima da vidim gde je onaj slike sa ljudima koje je Tito dovodio ovde kao goste. Inače, ovo se kao vezuje za Tita dosta zato što je to novija istorija, ali ostrvo ima svoju istoriju još od Rimljana. I ovde je bilo prvo luksuzno rimsko letovalište, pa tek kasnije su dolazili ovi, na kraju je bila Vizantija, pa je bilo, foto izbog da će bilo Tito, pa mi smo ovde. Da mogu se parkiramo ovde negde. Da li je to okej da se stane ovde? Pa da jeste. Sad ćemo da vidimo ovamo šta kaže Tito. Da, bila je posle toga Vizantija, pa je bila malarija, neka 300-400 godine ovde nikog nije bilo, sve je bilo pomrlo, zaraženo. I onda na kraju, pre Drugog svetskog rata, ovde su neki austrijski industrijali se to kupio, napravio kazina, hotela i sve. I sve što vidite, to je faktički iz tog perioda. I Tito je došao 47 ovde prvi put, tako da Tito nimao veze s mozgom da ovde nešto što valja. Pa tek kad sam došao, izaljubio se. I onda je to ona istorija koju vezujemo za Brijune. Sad ćemo vidjeti što ima unutra. Ništa, ovo je sad muzej fotoizložba faktički Titova, to jest da, ljudi koji su posećivali Brijune zajedno sa njim, sad ovde redom idu vamo Sirija, Hafez al-Asad, inače otac Bašara al-Asada, Hafez al-Asad, onda Fidel Castro, onda vamo Indira Gandhi, Yasser Arafat, vamo ovo su Nehru, Suharto iz Indonezije, evo, nemam pojma koga vozi ovde, predsjednik Alžira, Huari Bumdien, da, Ho Chi Minh, ladno Ho Chi Minh iz Vijetnama, znači vozi ga u gliseru, haos. I ovo su dole nesvrstani, znači gore, stvari ovo su svi nesvrstani, ko su bili delovi nesvrstani, a vamo su zastave. Top. Dakle, ulazi se u safari, imate tamo dugme, otvore se kapije, onda im dolazite ovde su te životinje i ovi sad nojevi. Pozdrav, nešto nam govori. Vjerojatno je gladan, traži da jede. Koliki su nojevi, čoveče. Ono možda preskoči lagano. Naš vodič kroz safari park zoološki vrt na Brijunima se zaustavlja kod zebri. Dakle, imamo zebre, imamo nojeve
Imamo tamo neke kozice i tamo su još neke, kanda su krave, ali neke druge vrste divlje. Ali je mnogo lepo. Baš je carski lepo. Tužan je zato što je sam ovde 500 godina. Valjalo bi da ima društvo neko. Gdje si, slonu? Dakle, ovo mi je bio kratki džir kroz Brione, vraćamo se tamo dakle smo i krenuli, sat vremena otprilike ova vožnja. Ima sad ono, može se ovde provede cijel dan, da se zaustavlja na svakom momentu, na svakoj zanimljivosti da se provede vreme, to jest moglo bi da se iskulira dosta više. Tako da bi sigurno bilo dobro doći i u ove hotele na samim Brionima, koji su do duše malo fucnuti, ali verujem da je neki taj doživljaj Briona drugačiji ukoliko ovde provedete neko vreme, čisto ono izolacija, mir i uživanje. I ne mogu, ipak opravdava ono što sam u glavi imao kao klinac, onaj, kao kad kažete Brioni, pa to se podrazumeva neka neviđena lepota. Ovdje smo imali jednu malu zadršku, znači mislili smo da se vratimo trajektom u 3 i da idemo da jedemo u Pulu na tržnicu kod jedan prijatelja, Danijela, s kime sam se družio prošle godine ovdje u Hrvatskoj, u Fažani. Međutim, rekli su nam da nema u 3 trajekt, nego u 4. Onda mi sednemo ovamo, pošto smo gladni, otkažemo Pulu i sednemo da jedemo ovdje. Međutim, kako smo mi seli ovdje, dolazi trajekt u 3, tako da ga ipak ima, ali smo ga propustili. Elem, ne deluje da smo nešto mnogo zaželili, zato što smo ovdje uzeli miks plate riblje za 2 osobe. Ovdje imamo, i ovo je 72 evra, dakle ovdje imamo jakube kapice, imamo škampe, imamo file, boga mi ih više, ribe, imamo lignju i to je to. Krompir, blitva, sve kako treba. Uzeli smo malo rakice. Mislim, neće se žaliti, hoću da kažem ovo što je propušten trajekt. Tek sam krenuo da jedem, znači filetić, pravo da vam kažem, odličan. Stvarno nemam zamerke, nikakve. Lignje također jako fine. Škampe ću posle da očistim, tako da neću da, može se ne, ali ono, generalno, jedan poštena riblja plata. Ne znaš kako bih vam rekao, znači ono, ništa od ovoga što sam probao, znači riba lignja, nisam probao ni sam žak. Verujem da je dobra. Dobro. Nema šta. Jedna poštena riblja plata. Posle Briona je palo jedno kuliranje na bazenu. Bazen je fenomenalan, njega ćete vidjeti, sad ću, u stvari ubacit ću ga verovatno kao ove pokrivalice. Uglavnom, bazen je fenomenalan, onako, onaj, kako se zove, Infinity Pool, ogroman. I pošto smo došli sa Briona negde oko 5, ostali smo od samog kraja do 8, ono poslednji tamo, i onda je ono krenuo polako zalazak sunca, raj. Znači, odmaranje na maksimum. Onda smo soba, kuliranje i do lobby bara. Ovo je lobby bar. Dakle, tako, ispod lobby bara je dole onaj Infinity Pool. Tako da faktički možete vidite, a sunce zalazi tamo, što znači da dan traje do maksimuma, sada je 9 sati 10 minuta. I ovdje je, za razliku od većine lobby barova, koji su obično nekako poluprazni, nisu nekako zaživeli, bar on iz svog iskustva, ovo je poprilično živ, znači nema mesta da se sedne, ovo je jedino mesto gde smo uspeli sedno visoko sedenje i ima da se jede. Sad, meni nije nešto pretredno veliki, ja sam ovdje već jeo burger kad smo došli, koji je korektan, i sad sam uzeo picu. Zato što pizza sam vidio, ovdje ima i dobru peć, ima i ono sa Marzano Paradise, ali onako sveden lobby meni, i onda večerica, pivce, kuliranje, tamo ima i Sofi restoran, to je steakhouse, mislim ima svašta, ali steak koji su prioritet, tako će verovatno neki od narednih dana probati. Jedno javljanje sa plaže hotelske, malo kuliranja pred ručak. Znači ide jedna hrana, jedna klopa pa kuliranje na moru, na plaži, a onda ide ručkić sad, pa onda se posle toga vraćam tamo na bazen. Znači, plaža je odmah ispod hotela, siđe se liftom iz sobe, pa prvo na bazen i onda prođete kroz bazen i dođete stepenicama ovde. Ovo je sad kameno,
Oni su ozidali faktički dole sa stene, a oni su kamenjem, nisu kamenjem, nego su izdali beton i napravili ovu plažu. I ja moram kažem da ja sam u manjini, većina ljudi voli ove peščane plaže i one šljunke i to, ja više volim Znači, kad mi neko stavi lepo beton i stepenice i da ja mogu lepo dođem direktalis u more, bez nekog peska i da nešto prolazim. S druge strane, pesak me pa onako često smara. Tako da mi je ovo idealno onako u kaskadama i onda se vratiš u hotel za 3 sekunde. Imaju ovde bar, može se pije kafa, može se pije voda, može se gorima na bazenu se jede. Ima jedan bar, drugi bar, znači, kako vam kažem, sve kako treba. Dragi moji, sad videli ste posle bazena, posle plaže, je došao na red ručak. Mislim da sam na pragu bisera, taj. Ovo je potpuno zavučeno nešto, lokalno mesto, prave domaću hranu, da kažem domaću hranu, prave domaće paste, oni prave i imaju dobro meso. I inače, da vam kažem nešto, kada se priča o istarskoj hrani, uglavnom se pomisli na more, međutim prava, autentična domaća istarska hrana je suštinski meso. Pršute, kobasice, odresi, to je to. Sad ću jedan istarski odresak, i ću sigurno nešto malo ribe, mislim mora, ali bit će fokus na meso što se mene tiče. Taj, idemo unutra. Dakle, ono što sam rekao na samom startu, da mislim da sam našao na biser, da, ovo je definitivno biser i to se odmah rešilo u prvom zalogaju. Dakle, ovo je istarski pršut, ali pravi istarski pršut, znači on nije neka fora, nije neko palamuđenje, ovo je pravi istarski pršut. Dečko mi je rekao da su ga našli kod Buje, znači selo neko kaže da ga je Putin tražio dronom, ne bi mogao da ga nađe, to je definicija za ovo. Sad, dosta stvari se prodaje pod istarski pršut, a da istarskog pršuta videlo nije, to jest da svinje nisu iz Istre. Ovo je to. Ovo je prava stvar. Mislim, ovo nije to, ovo je istarska svinja i ovo je spektakularno dobro. Ali bukvalno spektakularno dobro. Znači, nema na prvi zalogaj i odmah jasno da ovo nije neka bezvezna priča i da nema fejka. Ludilo, evo kobasica, na istom nivou. Sad ja sam, mislim da sam to više puta pričao, da sam ja pre svega čovjek od kobasica, meni su kobasice najjače. Ali recimo ovaj pršut mi je toliko na takvom nivou da nije kobasica uspela da ga zaseni, jako je vrhunska. I ona isto, znači top. I sir. I inače ovo je ono porodičan, full porodičan restoran, ako pričamo o definiciji onoga što se propagira stalno, što ja propagiram stalno, a to su porodični restorani, ovi su ti. Top. I ovdje imamo salatu hobotnica, zato što supruga problem. Hoće more da se kombinuje, hoće surf and turf, ne da mi jede meso. Probat ću sad to. Šalim se, volim ja to. I ona je odlična, znači ona je sa jako finim paradajzom, paradajzična je, nije preterano citrusna. Što inače meni može bude problem, ako hobotnica bomba. Start i snova. Krenuo sam bez razmišljanja, znači bukvalno sam uzeo prvo pršut i krenuo sam da pričam i sve ostalo, a da uopšte nisam obratio pažnju na hleb koji je vruć. I sad šta? A ja. Imamo kjavan ulja. Znači, deluje mi da se večerati neće. Zato što će se ručati junački. Da, hleb je ludo. Nema grečka. Ovdje je nastala drama, ja hoću da uzmem da režem ovo sve, ali mi ne daju zato što dolazi sve novo. Čekaj, stavi ga ovdje, molim te. Ima mesta. Eto, šta je? Hvala puno. Čekaj, to je branci sa... File brancina u moku od škampi. Molim staviti ovdje čisto. File brancina u moku od škampi sa našim domaćim pljukancima, znači očišćen je već škampi unutra. Stvar je toga da je moja mama jedna veliki fan škampi, ona bi htjela i sirovo, i na žar, i buzaru, i ona je tu kombinaciju smislila.
tako da uživajte, dobar tek. Mi samo reci sad, molim te ovde, pošto ovo mi za drugi kanal, reci mi, molim te za magarca, šta je? Magarac je znači star od 2 do 5 mjeseci, mora biti star, preko toga meso više ne valja. Znači radio se prvo na žaru da se dobi kora i onda ide u padelu, odnosno dubok lonac, 8 sati se kuho. Ide sa raviolima koje radi jedna baka od 80 godina još uvijek. Ima unutra sir, za mene najbolje jelo trenutno. I ovo još jedno, istarski? Istarski odrezak, teleći but na leptiru, unutra pršut domaći koji ste jeli malo prije, kravlji sir, malo parmezana i onda onako preklopljen, stavljen u duboko ulje, znači ne u fritezu, nego mi to kažemo domaću pršuru u lonac, svježe, pomfri rezan na ruku. I ovo je brodet kalamari? Sipa hobotnica kalamari. S palentom ispod. Hvala ti puno. Dakle, istarski sam razrezao, vidjeli ste kako se razrezao malo pre. To je presek pršut, vidjeli ste koji je na početku bio i šta on može dati. Može dati punoću, može dati slanoću, može dati kompletan ukus ovom fenomenalnom komadu mesa koji je ono mek, lagan i unutra punjen sirom. Znači, ne znam šta bih rekao. Meni je čak sos od vrganja mi čak je i bespotreban, zato što je ovo je zaokružena priča, nema potrebno ništa da radim. Inače, krompir sam po sebi ubistvo. Ovo je perverzno dobro. Šta da radimo? Znači, uključujemo se onako malo više nasumično. Ovo je, mislim, palenta koja je dole ispod zakopana u ovom brodetu, koji je bogat, koji je, kako bih, sam ovako uzeo sam, razvijaju mi se ukusi, jak je. Palenta je ultra meka, ultra je ukusno sve, ali kažem, posebno ima začinjeno nekako, pitao sam šta je, nije htjela kaže do kraja šta je, šta se vide dok se sprema, znači što mu daje ukus, jer ima neki intenzivan ukus koji mi traje ovdje oko celom. Mogu bih kažem da je možda za nijansu pikantan, ali onako prijatno pikantan. Ne znam, fenomenalno. A ovo sam uzeo već, sad ću vam pokazati, ovo je znači magarence, malo magarence. Gledaj kako mesa. U sosu. Pitanje je znači šta bi se postavilo za magare. Da li je meko? Ultra meko, znači ako bitno kakva je struktura mesa, da li će bude nešto žilavo ili neće. Nije žilavo, znači meko je. Da li ima neki poseban šmek? Nema, ima prijatan. Znači ono, jedan prijatan, fini komad mesa koji je perfektno spremljen. I ono što je on rekao malo pre, znači da je on je dobio i strukturu s polja, jer se radio prvo na grilu. Znamo šta, mislim, gledajte se ovo preseka od mesa sve. A ovo je ta gospođa od 80 godina koja sprema ove raviole punjene sirom, isto ludilo. Šta da vam kažem? Dakle, ovo sam završili sa svim, ostalo još malo, ne može se pojesti sve, nema trika. Mislim, znao sam se ne može pojesti sve, čim sam završio sa pršutom svom koja je bila na ovalu, znao sam da neće moći dalje. Sad šta radim? Sedim i jedem krompire, zato što su krompiri, posljedna priča, ljudi ih spremaju sami. To znači drndanje, jer spremanje krompira je drndanje, ali se isplati. Znači, to su te sitne stvari, ja sam to pominjao u prethodnom klipu kad sam jeo u Beogradu kod Sučevića. To su te sitne stvari koje mogu da prođu onako ispod radara, u smislu, baš zamrznuto, staviš u fritezu, bam, izađeš krompir za 3 sekunde, lagano, oslobodiš jedne ruke u kuhinji, znači možeš bukvalno zaposliš čoveka manje. Ali onda ne dobiješ ovo. A onda nemaš šanse da dobiješ ovo. A ja sad, znači, posle svega, sedim i jedem krompir. Jer ne mogu se zaustaviti. To su sve male tajne. Giba. Dakle, majka od luke pravi. Znači, kad kažemo domaće, to je definicija. Ovo je domaće. Ja, vjerojatno su sve se reći, stalno kažem, ja uvijek nešto najviše volim, ali meni je,
Za mene je vanila, znači žuti fil sa hrskim koricama i nekim voćinom, presekom da ga iseče, to je za mene pobjeda. Tako da, nema greške. I ovdje imamo neki bela čokolada, mascarpone i jagode. I keks. Ovo je kao one gratinirane jagode, taj stil, samo što dole ima još i nekog biskvita. Dakle, moram da podvučem da napravim zaključak, evo sad pričam ovde sa strane, pa sam odlučio da kažem i pred kameru. Dakle, moja tvrdnja je sledeća, na osnovu reprezentativnog uzorka, što se tiče Istre, a obišao sam je uzduž i popreko. Ovo mi je najbolja konoba u Istri gde sam ja bio. To je ovo mesto. Znači, ovo što sam danas pojeo ovde, jednostavno ne može da se ravnati, iznad je svega što sam ja negde probao. Milos. Ostao sam vam dužan malo pre na ručku, da vam kažem informaciju koliko je ono koštalo. 195 € je sve ono tamo što smo pojeli. Dakle, 3 osobe koje smo se upropastile od hrane i naravno nismo mogli pojedemo sve, sa pićima i to, 195 €. Što se tiče cena na Istri, rekao bih da je povoljno. Sad, nakon ručka došli smo ovde na bazen, prepodne je plaža, popodne bazen, sad je 8 sati i u 8 sati se zatvara bazen, to je 5 do 8, tako da krećemo još malo. Sad je završeno, ovde nema nikoga, poslednji smo ostali, možete vidjeti kako ovo izgleda. Dobar dan, dragi moji. Pozdravljam sa Pulske tržnice. Ovdje smo da se vidimo sa Danijelom. Daniela, ko je gledao prošle godine emisiju iz Fažane, već sam pominjao, sedeli smo sa njim sa pored Imara i klopali. On je umeđu vremenu, on je radio za one Salvela maslinovo ulje. Sad je otvorio ovde neki bistro Nobis u tržnici. Daniela, se sjećate sa pored Imare i rekao bih da je imao 10 kila više. Šta si desilo umeđu vremenu? Umeđu vremenu si desilo da je postao čovjek ugostitelj. Znači, od jednog, da kažemo, lagadnog života, trgovine maslinovim uljima i vinima, si ušao u vode, u ovu robiju i kako je to rezultiralo? Posle 2 mjeseca 10 kila manje. Evo, kogod želi smršati ili poraditi na svom fizičkom zdravlju, izgledu, otvorite nešto svoje ili dođite raditi kod mene. Još bolje, dođite raditi kod tebe. Znači, šta je, ti si, ovo je bistro na tržnici u Puli, šta si zamislio? Kako si ovo zamislio? Ovo sam zamislio kao jedan koncept da nudimo tu lokalnu, autohtonu, domaću hranu. Tržnica nam je, na njoj smo, tržnica nam je dohvat ruke, sve svježe, sezonske stvari su tu pred nama i to želimo iskoristiti i prezentirati ljudima. To je to. I ono kad kažeš lokalna hrana, domaća hrana, ima li šta lokalnije i više domaće od toga da suštinski hranu... Nema. Domaća hrana, majka u kuhinji. Što se kaže, ukoliko ovo je faktički onaj vrhunac doživljaja prave, domaće kuhinje, zato što ovo je, ti si ovde, majke kuhinje, otac je tu i ovo što jedete je ono što biste jeli kući. Tako je. To je kao da dođete kod mene doma, samo još bolje dođete na tržnicu kod mene i uživate u pravim stvarima. Dobro, to je početak, sad se malo šalimo, ali to je ono, pričali smo dok nismo palili kamere, vezano za posao ugostiteljski, to je problem, nije problem, nego izazov. Je, veliki izazov. Postaviti i napraviti nešto trajno da ostane, a da nije sve, da ne završi sve na leđima porodica, tako? Tako je. Da, evo, ovo je sada moj početak i svaki početak je vrlo težak i zahtjevan, tako da evo, svaka im čast, roditelji su mi stvarno tu izašli u susret i velika su mi podrška, ali naravno u nekom budućnosti... Mogli bi da izađu iz kuhinje. Mogli bi, da. Ovamo salvela, vina, to je... Vina, evo tu, kako smo rekli, sve autohtono, lokalno, evo tu imamo salvela uljara iz Vodnjana, vina Medea, također iz Vodnjana,
To su tu naši najbliži vinogradi i vinarija, što može biti baš prava pulska priča Južne Istre i evo, to nudimo sve patliđani sa tržnice, to je sad sezonsko. Ovo je bukvalno sezonsko, rekao, znači imali ste one šparoge. Šparoge su bile, da, prošla sezona, sad je patliđan, tako da gledamo da je sve stvarno sezonski i da je tu lokalno. Ja sam malo macno pre nego što je, meni je ovo top i zato što ovo faktički stvarno jeste domaća hrana. Da. Ajde, patižan odličan. Može malo vina. Idemo dalje, po toga ćemo da jedemo razne stvari, sve što je majka Danijela spremila, inače profesorka likovnog. Profesorka likovnog, tako je. Dakle, ovdje imamo teleću džigericu komada 2. Jedna je klasična sa grila, dakle grill, beli luk preko i zanimljivo služi se sa blitvom, faktički blitve krompir. To je prva i nju sam već probao. I ovo je, meni se sviđa sad, što mi se sviđa? Sviđa mi se i ova džigerica jer je volim, samo po sebi. Sviđa mi se način serviranja, sviđa mi se s jedne strane blitva i luk, a blitva i krompir s druge strane luk. Tako da imam od oba sveta sve što mi treba. A ovo ćemo sad da probamo. Mislim da će mi se ovo više svidjeti. Zato što volim soseve. Ovo mi je ono kao kod dunjca. To su te u sosu. Da. Ovo je sa lukom. I ovo ti se umače postala. A prvo da sam uzeo, ali nisam snimio. A to je bila greška. Ove lignje sa palentom, faktički kao gulaš od lignji sa palentom i to je bomba. Nema što, domaća hrana, majka sprema, šta drugo da vam kažem. Dobro jutro, dragi moji, juče smo prekinuli smo ručak kod Danijela jer nas se kamera navodno pokravarila. Nije se bila upvarila nešto, ekran nije bio kako treba. Tako da završili smo ručak, ne znam da li sam šta sam snimio, šta nisam snimio, nešto je na početku bilo. Deo, pa smo onda prekinuli, ne znam, snimio onu džigericu teleću i to, možda jesam, možda nisam, ne znam. Uglavnom, bila je fenomenalna teleća džigerica i odlična domaća klopa. Znači, treba da se ode tamo da se proba. Sad ću pokažem ovde, ovo je jako zanimljiva stvar, zato što zove se Butler's Corner. Dakle, u hotelu imate ovu varijantu da dođete i uzimate šta vam treba. Znači, imaju ljudi prodavnicu, samo pap, uzmete šta vam treba, hoćete vino, hoćete piće, hoćete šta god hoćete. Imate tamo i žestine i onda ovde platite, u stvari stavite samo na sobu i terate u sobu. Jako zanimljivo, ovo nisam vidio u drugim hotelima. I sad imamo na doručak. Doručak odličan, baš odličan. Omlet ima i štrukle koje ubijaju. Ja sam imao malo omlet, malo štrukle imaju. I suva mesa razno, tako da sad će sve da vidite. Što se tiče doručka, rekao sam opred da je fenomenalan ovako. Šta sam jeo svih ovih dana? Omlete. Prvo sam uzeo u kajganu, pa sam posle toga prešao na omlete i štrukle. Štrukle im ubijaju. Niko ih ne jede osim mene. To sam provalio, jer dođem uvijek su netaknute. Sad su pojedene. Ali to. Imaju omlete i kobasice i da, imaju burat. Ovo je moj doručak što se tiče nekog mog izbora. Sad, što ima unutra? Imaju spremanje omlete, imaju po izboru. Znači možete dodati karamelizovani luk, možete dodati šampinjone, možete dodati šunke, sireve i svega. Onda imate klasične jaja, imate kobasice, imate ove slanine, onda ide redom tamo, štrukle, slatkiš. I s druge strane su neke istarske kobasice, pršute, sirevi, pića, sva ceđeni sokovi, znači bukvalno sve. I onda ima jedan ceo deo gde su samo slatkiši. Što se tiče izbora, dakle, jedan junački i dobijete ove šatiće na početku doručka. Tamo je za zdravlje, to ćemo sad krenemo. Nešto sa bananom. Tako da, nema šta, doručak je na nivou svih najboljih hotela. Na nivou svih najboljih hotela što se tiče Hrvatske, izuzetno. To je to, dragi moji, odjavljam se iz Pule, sledeća destinacija Lošinj, tako da ću se uključiti odande. Što se tiče hotela,
Mislim da sam usput pominjao, ali još jednom da naglasim, hotel je izuzetan. Znači, kako uporedim sa svim onim hotelima koji sam obišao po Jadranskoj obali, a obišao sam ih mnogo i obišao sam mnogo stvarno dobrih hotela, ovaj mi spada u sam vrh i vratit ću se sigurno, verovatno i sledeće godine. Dakle, hotel je stari, iz kojih 60-70 godina, ali je renoviran pre 4 godine i renoviran je fenomenalno. Sve kako treba, znači i servis u hotelu i svi detalji mogući, plaža, more. Mislim, more je posebno dobro. Mislim da je najbolje kupanje što sam imao na Jadranu ovde, bolje nego bilo gde drugde, tako da to je tek posebna stavka. Velika preporuka. Velika preporuka, tako da vas pozdravljam i javljam se sledeći dan javljam se danas već iz Lošinja.